ste novoj poželjeli u novoj 2014. Šta to treba da urade da se izdvoje na medijskom nebu? I u svakom slučaju sve što je novo i što donosi nešto novo kao vrstu osveženja ili ti tehnički, to je dobro za sve nas ovde. Drugo, uvek je zdrava konkurencija, odlična konkurencija, kako u mom poslu, tako i u ostalim poslovima, tako da je meni sve to super, apsolutno super. Volim da se ušuškam i da, eto, ili na laptopu ili na televiziji gledam, primjer, eto, šta god mi zaintrigiralo pažnje. Da li je tačno da ti je jedna od omiljenih serija Sulejman Veličanstveni? Jeste. Večeras, kad upoznaš ovaj Haleta, šta bi voljela da saznaš, da ga priupitaš? Pa ja bih više voljela da je došao Bali Beg. Bali Beg? Njega bih imala što šta da priupitam. Pa pazi, možda da produkcije nove ti ispune želju, pa eto, šta bi pitala Bali Bega, na primjer? Pa ja to znate sada, za novu godinu da stavim papirić, ono, napišem želju i da Jociću, ono, gurnem u ovaj džepčić od košulje, jel tako? Šalim se, naravno. Pa dobro, Bali Beg malo iz patriotskih razloga, on je nekako Smederevac po toj istoriji koju su nama Turci prezentovali kroz seriju, ali izgleda fenomenalno, da se mi ne lažemo. Znam da će njemu imponovati ako čuje ovaj vaš kompliment. Pa i da ne čuje, nema veze. Sad svi večeras ovde čekamo i Haleta, glavnog junaka Sulejmana Veličanstvenog, sa stvari, da li ga i ti čekaš? Pa eto, vidiš da sam ostala ja, boga mi, do samo kraja. Pa volela bi, kako da ne, da vidim čoveka koga, eto, svi tako pomno pratimo kroz ovaj divni serijal, ali iskreno ti kažem, najviše zbog mog oca. Zato što je on izuzetan fan i on prati sve, čak smo i organizovali ko će da snima ove nove epizode, zato što je on trenutno u Americi na turneji, tako da želim da se slikam večeras i da mu to putem nekog Skype-a ili Vibera ili Whatsappa pošaljem tu fotografiju. Sad, siguran sam kad se Halet upozna sa Šabanovom karijerom, ako već nije upozna, da će i on poželjeti da se slika sa Šabanom. Pa to bi bilo lepo da ti kažem, a da nije ništa isključeno, mi smo imali, boga mi, već neka 3-4 jako uspešna nastupa u Istanbulu i boga mi se od nešto od nove godine ponovo očekuje. Ko zna, možda dođe do nekog ponovnog susreta. TV, kako smo mi razumeli, parirat će početku serijama i serijskim programom. Sad, da li postoji neka serija zbog koje ti ideš u ovoj kući koju gledaš na TV-u, ne na internetu? Kao, znaš, kad bi ja sad rekao ne, ja nisam gledao Sulejmana, ili kao ja to neću gledati, kao da, ja jesam gledao sam na internetu i gledao sam čak sve sezone i unapred, čak i na turskom sam gledao, koje naravno ne razumem, ali mi je zanimljivo. U krajnjoj liniji ja jedva čekam da vidim te nove serije, nove epizode koje su izbačene. Večeras gost, jedan od gostiju bit će i Halet Ergenç ili ti Sulejman Veličanstveni. Sad, koliko budeš bio u prilici, šta bi ga pitao i šta ti interesuje? Pa mene baš ništa toliko više ne interesuje u životu, tako da ga ništa baš ne bi ni pitao. Ali je lepo što dolazi u samom slučaju. Znači, tvoje profesionalne strane, da li si zadovoljan, na primjer, kostimima u Sulejmanu? Da, meni se sve to dopada, meni se više do duše dopadalo kad su bile onako otvorenije u tom prednjem delu, pa onda valjda na ono zahtev Erdogana, samog premijera, su se malo pokrili, kao istorijske činjenice govore da nisu bile gole. Ništa, mi ukoliko budemo imali prilike da razgovaramo s njim, zamerit ćemo ovaj to. Maži, hvala.